Za kraj vas pozivamo da budete sa nama i u ovom satu, jer imamo nekoliko važnih savjeta o tome kako da uredite bašte, vrtove i terase. Sa nama, naravno, Dragana Tucović-Baranac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Biće lepog vremena u oktobru, kažu. Šta to znači za naše... Pa se ne znam, ovo sad kaže, će biti jako hladno iduće nedelje. Par dana, a onda opet posle će biti toplije. Pa dobro, to je tako miholjsko leto, ali tako. Pa da vam kažem, za Beograd je karakteristično sledeće, da krajem oktobra počinje se sa sadnjom. Prema tome, nama je oktobar nešto iz tih razloga važan. Mislim na beogradsko područje. A inače, sada može dosta toga da se uradi u bašti. Pre svega mogu, o tome ću možda pričati sledeći put, da se svi travnjaci obnove tamo gde su sada uništeni tokom vegetacijenog perioda, mogu perene da se presede na druga mesta. Znači, perene se zato i kupuju, zato što se one, kako se tu narodu kaže, tiče. Znači, ima ih svake godine sve više i onda se tamo gde nam nedostaje sve već sadimo perene. Retko ko da nema pelargoni ili muškatu, sad može fino da pravi one reznici, da pravi nove biljke, da proizvodi nove biljke u ovom mesecu. I ono što je zaista interesantno, što treba znati, recimo zumbul, lala, ti najpoznatiji, da kažem, narcisi, oni se, njihove lukovice se sada da bi mi u proleće uživali u njihovim krajima. Dakle, ko voli, ko je vredan, ima za njega posla. Ima, Boga mi, da. Danas predstavljamo ovaj jedan lep cvet koji ima čudno ime, kako? Zove se Božićna zvezda. Zvezda zato što zaista, pogledajte, to pršenasto kao lišće, to nije lišće, to je metamorfozirane lišće, to smo već naučili, to su te crvene brakteje, one mogu da budu i crvene, i žute, i bele, i krem, i tako, znači i više boja, ali crvena je najkarakterističnija. E sad ćete vam pitati da... Izbog toga što vi imate ovaj crveni danas. Da, da se slaže se. Da, logično. E sad ćete vam pitati da sam vam donela Božićnu zvezdu, kada ona zaista je najlepša ovo za Božić, jeste stvarno najlepša za Božić, a ja sam je donela zbog jedne druge poje, prvo pošto sam je videla tako lepu i nisam mogla da odelim, to je očito uz iz Holandije, pa je tako baš posebno lepa biljka. Pa da uživaju naše gledalci. A ono što je za nju prosto karakteristično, evo da kažem jednu malu zanimljivost, ona je inače iz Meksika poreklom i dobila ime po američkom ambasadoru tadašnjem i ona se stvari zove Poenzicija na latinskom, po njemu. Od 900. godine je jednostavno osobna biljka i tako se koriste. Međutim, šta je za nju pojava posebna, a to je da je to biljka kratkog dana. I sve ćete odmah shvatiti zašto je Božićna zvezda. Sve biljke kratkog dana imaju jedan, prosto se neguju na poseban način. E sad, da ona nije ovako sada crvena, nego da je obična biljka, mi bi je... Ajde ga nazvajamo ovim specijalskim jezikom, botaničkim jezikom, da kažemo isforsirali da bude, da ona ovako procveta za Božić. A to može da se uradi. Jer zašto kažemo kratkog dana? Ona je recimo zelena bila tokom, da zanemarimo ovu biljku konkretno, da je bila zelena tokom leta, znači mi smo onako zalivali zelena i tako dalje. I sad hoćemo jednostavno da nam procveta za Božić, onda ćemo jednostavno, onda bi u ovo vreme skraćivali joj svetlost. A to znači da bi ona skraćivali joj na 14 sati. Znači, uveče, odnosno popodne pa do sledećeg podneva, ona bi bila pokrivena, pokrivimo novinama ili bilo če, znači tu zelenu. I tako, posledno 3 do 6 nedelja, ona bi dobila te crvene počeli da se pojavljaju te crvene. Ali ovo sad može da izgura do Božića ovako ili... Pa može, da, ona će ona trajati, će tako. Što ćemo onda da radimo? Onda ćemo da pustimo da precvete, kad sve precvete, onda i samo onako pomalo, da kažem, zalivamo. U maju mesecu je onako napravimo onu redukciju, baš je lepo i sečemo. I pustimo, kao što sam rekla, eto tako leto da ona... Zalivamo je, ali ona inače se samo dva puta nedeljno zaliva, da kažem.
I to, da. Tako da je... Ovo je uvijek važna informacija, nemojte tako. Tako da, je ono, u suštini jedna vrlo zanimljiva biljka i, kažem, nije ona jedina. Postoji ne baš mnogo, ali nekoliko biljaka kratkog dana, tako se zove. Znači, jednostavno vi možete da namestite da ona cveta kad vi hoćete. Hvala puno na ovoj zanimljivoj priči i naravno savjetima. Dragana Fucović-Baranac i ove subote je bila sa nama. Da vidimo kakva je situacija na beogradskim ulicama. Na mostovima nema nekih...